Nedeljom sa familijom, ponedeljkom sa kolegama, utorkom sa drugarima, sredom sa poslovnim partnerima, četvrtkom, jao, kad će vikend, petkom sam sa sobom, subotom sa vama. A mi nastavljamo priču o kockanju. U našem narodu je poznato da je neko prokockao nečije poverenje, pa onda da je prokockao pare, pa prokockao život, pa prokockao sve što je moglo se prokocka, i prokockati kao termin označava propast. Život nije igra, naziv je Centra za odvikavanje od patološkog kockanja. Ovaj centar nalazi se u Novom Sadu, a vodi ga Jasmina Leković, koja je diplomirala psihologiju i posebno se obrazovala za rad sa onima koji ne mogu da se izbore sa kockanjem. Sledi priča snimljena izvan ovog studija, a kada smo se seli, prvo sam joj čestitao na hrabrom izboru. Hvala Đorđe. Rešila si da se posvetiš odvikavanju od patološkog kockanja. E sad, nije svako kockanje patološko, znači ne odvikavaš svakog od kockanja, nego koga odvikavaš. Da, tako je, nije svako kockanje patološko. Postoji i nešto što se zove normalno ili rekreativno kockanje, koje je društveno prihvatljivo i gde je motiv razonoda. Znači, gde igrač odlazi da se zabavi i gde će da uloži određenu količinu novca i vremena koje će tamo da potroši. Znači, da može da iskontroliše taj novac i vreme. Za razliku od patološkog kockanja, gde igrač već izgubio kontrolu nad tom količinom novca i vremena, ne može da kontroliše svoj impuls za kockanjem, preokupiranje mislima o kockanju, o načinu kako da nabavi novac da bi nastavio da kocka. Kockanje postaje prioritet u njegovom životu u odnosu na posao, porodicu, školu. I onda kada dogori do noktiju, onda zakucaju na vrata centra. Život nije igra, možete da ukucate po Google i bilo kom drugom pretraživaču. Prva stavka koja izađe, izađe sajt ovog centra i tu imate detalje kako doći ako vam treba do Jasmine Lekovića. Jasmina Leković sreće se sa raznim sudbinama, međutim kod nas to još nije došlo u kategoriju bolesti, nego se posmatra kako. Sad po najnovijoj klasifikaciji bolesti, patološko kockanje jeste bolest zavisnosti. Jeste, ja? Jeste, da. U prethodnoj klasifikaciji bolesti je bio poremećaj kontrole impulsa, a sada je već bolest zavisnosti. U tom svetlu neko ko poželi može da ode kod doktora, neuropsihijatra, znači najnormalnije da dobije uput, ili kod nas to još nije zaživelo u tom vidu lečenja? Nema niko ko se time bavi, osim bolnice Vita. Ne znaju lekari opšte prakse. Ja sad, pošto sam dobila akreditaciju Ministarstva zdravlja, sad ću da krenem da držim predavanje lekarima. Mislim da ih barem upoznam sa patološkim kockanjima. Kod nas prosto ova tema nije načeta. Za tebe i tvoj centar postoji nekoliko polja rada. Jedno je edukacija, drugo je prevencija, treće je da radiš sa klijentima koji su zabrazdili. Kad pretera dara meru, da li ljudi dođu sami ili ipak familija ima pritisak koji izvrši na njih pa ih dovedu? Kakva je situacija? Najčešće izvrše pritisak na njih. Najčešće to zovu majke, sestre, supruge. Ređe se dešava da pozove otac ili brat zavisnika od kockanja. Dešava se da i oni pozovu, ali mnogo ređe. Obično kad kod njih dogori do nokata, kad više nemaju kud, onda se jave ili zovu njihovi za pomoć. Nažalost, tako je, jer dokle god ne osete posledice na svojoj koži, koje traju veoma dugo, u proseku negde 13 godina, u iskustvu sa, u radu sa klijentima, to je negde 13 godina kockarskog staža dok se ne jave. Zato si ti nazvala tvoj centar Život nije igra, jer stvarno ne treba se igrati sa životom. Ovo je igra sa životom, jer ljudi ostaju kompletno opljačkani i osiromašeni. Igra sa životom i kockanje sa životom. Kako neko može da prepozna sad, slušajući ovaj naš razgovor, da tu nešto nije u redu? Naprimer, prvi simptom koji mogu da primete je preokupiranost kockanjem, da stalno razmišljaju o kockanju, kako bi kockali, kako da nastave da kockaju, kako da pribave novac da bi nastavili sa kockanjem, pa ako su potrošili neki novac koji je bio namenjen za svakodnevne potrebe ili su počeli da pozajmljuju da bi se vadili, a to otprilike to su neki znaci. Koliko treba truda da ti nekog
odbiješ od toga. Ali kako, problem nije nastao preko noći, tako preko noći ne možem da se reši. Ja uvek kažem da nema čarobnog štapića i nema brzih rešenja i da se ljudi ne zavaravaju, moraju mnogo da se potrude, i ja i oni. I to, da kažem, 6 mjeseci je neki minimum, a treba i više, i bez neke 2 ili 3 godine ne možemo da kažemo da se neko izlečio, možemo da govorimo za lečenje. Da li ti je palo neka napomena da sedneš, da se kockaš, da osjetiš tu čar igre, da bi mogla s njima da pariraš, da znaš šta je to što njih uzbuđuje? Jeste, palo mi je na pamet. I si uspela da se izlečiš od toga? Palo mi je na pamet da se kockam, baš da vidim kako se oni osjećaju i kuda ide to razmišljanje, iako ja znam kako oni razmišljaju, na koji način. Jednom sam probala, ali tada bi bilo jako nezgodno da sednem za rulet i da me vide klijenti. Kada dođu, dakle, dolaze u pratnji porodice obično, koji ti je najmlađi klijent koji je došao da se leči od kockanja? 19 godina. Nije osjetio posledice kockanja jer njegove dugove su vraćali roditelji, znači nije došao u fazu kao oni koji kockaju 15 godina ili više i koji su morali da dižu kredite ili su imali posla sa zelenašima. I on uopšte nije mu padalo na pamet da je to problem, dokle god ga roditelji nisu doveli. A najstariji gospodin ili gospođa? 38. 38. Ko se više kocka, muškarci ili žena? Moje iskustva su da se kod nas kockaju muškarci, žena nema. Ili se barem ne leče. Da ih ima, valjda bi pozvale da pitaju nešto, da kažu da imaju problem, da se nešto posavetuju. Žene se ne javljaju. Stabilnije, definitivno. Ti si rešila da ćeš u najskorijoj budućnosti da kreneš po školama i da odradiš neka edukativna predavanja, da poznaš tu decu koja stasavaju. Pa da, bila bi dobra ta prevencija po školama i ovo je dobar način na koji mi sad radimo i da ih naučimo kako da na vreme prepoznaju patološko kockanje, da bi posledice bile što manje. Ajde još samo da dodamo šta se podrazumeš pod kockanjem. Šta sve tu ulazi u tu priču? Ko se sve leči? Obično klijenti kad se jave na odvikavanje su najviše zavisni od ruleta. Pa onda na drugom mjestu je kladionica, kartaške igre i aparati. Jackpot. Obično kad počinju da se kockaju, prvo iskustvo su im sa kladionicama u najvećem broju slučajeva, da bi na kraju većina njih završila na ruletu. Dakle, ako imate problem, ukucajte po nekom pretraživaču Centar život nije igra, dobit ćete Jasminu Leković, ona je diplomirala psihologiju i možda je najdublje u ovoj tematici u Vojvodini sigurno, a možda i šire. Ajde, savjet roditeljima na kraju, mimo svega. Savjet roditeljima bi bio da ne vraćate dugove nikako, čak i kad vam se zavisnik od kocke prvi put obrati za dug, nemojte ni tada vratiti dug, nego ga ucenite da prvo ide na odvikavanje, pa ćete tek onda vratiti dug. Inače, tu se neće zaustaviti, obično obećavaju da neće više nikad kockati. Ako? Plaču i mole vas, ali će nastaviti i sigurno, ako budete vratili prvi put, vratit ćete i peti i deseti put. I to će trajati godinama. Život nije igra. Hvala ti što si izdvojila vreme i došla u emisiju subotom sa vama. Hvala i tebi, Đorđe. Zadovoljstvo je bilo i moje, a neka patologija uvukla nam se u ovaj snimak koji prosto pored svih peglanja i fajtanja nije uspeo da prođe nešto bolje nego ovako. U svakom slučaju bitno je da ste prepoznali sve što smo govorili, a za one koji su dopali kockarske propasti, preporuka je na kraju da mogu da potraže preko internica odrednicu Život nije igra i tu će i naići na broj telefona. A broj telefona je 069-275-0045. 069-275-0045. Život nije igra i to je broj. S druge strane će se javiti Jasmina Leković i možda će moći da pomogne i u vašem slučaju. Inače, život zaista nije igra i nije kocka i ne treba ga prokockati. Ovo je emisija subotom sa vama. Radio Novi Sad.